Prema rečima reditelja Predraga Štrpca, zadovoljstvo je raditi u ozbiljnom i profesionalnom teatru kao što je pozorište u Subotici. Zbog toga je uspešna saradnja ostvarena drugi put. Sumnjivo lice i nakon 130 godina od nastanka ostalo je aktuelno delo, jer se u njemu prikazuju motiv pohlepe i moći, motiv mladalačke ljubavi, priča o korumpiranosti, neobrazovanosti, nepoštovanju normi i lukavstvu likova, što se može primetiti i u današnjem društvu. Aktuelno je naravno zato što se mentalitet ljudi jako sporo menja, a sva ta priča o korumpiranosti, pre svega o tome da se nešto dobije ili sve dobije ispod žita, ispod tezge, o neobrazovanosti, o pokvarenosti, o lukavštini je nešto što se tiče danas ništa manje nas i svih ljudi oko nas, kao što se tada ticalo Nušićevih savremenika. Komad se zove Sumnjivo lice i priča o tome da su svi ti likovi na neki način sumnjiva lica. Jer svako nešto pokušava da uradi, hajde da kažem, van zakona, bilo da su to zakoni ovi pravni, zakoni moralni, ljudski. Glumac Vladimir Grbić u predstavi igra Viću, seoskog pisara, a poput ostalih likova i njegov lik jedno govori, drugo čini, a treće misli, što čini fabulu intrigantnom, a predstavu vrsnom komedijom zabune u kojoj su svi junaci na svoj način sumnjiva lica. Nekako je uvek dobro igrati Nušića, glumci to vole. Mislim da je ovo treći Nušić u prethodnih 10 godina u našem pozorištu, tako da, što mislim da je dobro za nacionalni teatar. Ono što će publika imati prilike da vide jeste jedna relativno klasična postavka sa određenim iščašenjima, ajde tako da kažem, likovi su negde na ivici groteske. Ima čak i nekih blagih izmena. Stvarno, ja nikad ne volim puno da otkrivam, niti puno da prepričavam, neka publika dođe pa neka sama vidi. Veliku funkciju tu igra i sam prostor koji je bitno izmenjen u koncepciji Peđe Štrpca. Sumnjivo lice je drama pisana između 1887. godine i 1888. godine. Kostimi koji su kreirani za ovu predstavu predstavljaju stilizovanu rekonstrukciju srpske narodne nošnje. Kostimograf ističe da mu je pri kreiranju kostima najizazovniji deo bio ručni rad, a želja je bila da se autentično predstavi epoha u kojoj je delo stvoreno. Kad sam se upustio u taj proces i kad sam krenuo da analiziram kostim, tu epohu, zapravo sam shvatio koliko je to interesantno, jer ima jako puno ručnog rada, jako puno detalja, što sam ja pokušao da prenesem i hvala našim krojačicama koje su mi tu maksimalno izašle u susret u ostvarenju tih mojih nastojanja i želja. Predstava Sumnjivo lice u drami na srpskom jeziku je četvrta premijera u ovoj pozorišnoj sezoni. Predstava će biti odigrana sutra u Narodnom pozorištu na sceni Jadran sa početkom od 19:30, a repriza predstave je zakazana za 25. maj u 19:30.